Pitali proizvođače. Jeste, u potpunosti. Naravno. Jedino sa njima mogu zadruge da funkcionišu. Ako oni ne mogu da prodaju proizvode, ako oni ne proizvode, nema ni zadruge. Pa znate kako, nema ni proizvodnje, nema ni egzistencije bez udruženja. Znači, mislim, ovo je, što se nas tiče, neko zadnje vreme došlo po pitanju proizvodnje. Znači, mi smo veliki proizvođači, mi smo jeste malo selo u opštini Lebane, ali proizvodimo 1.000.000 korena paradajz. To su ogromne količine. Da država nema nikakve egzistencije za našu robu, za neku zagarantovanu cenu, to je sramota. Mislim, s obzirom da može albanski paradajz da bude celog proleća 200 dinara, a da se naš daje za 20 dinara, znači mi bi trebali da damo 50 kg paradajz za kilogram maline. To je strašno. To je strašno, nemam reči. Koliko dugo traje ova kriza vaša? Ova kriza već traje nedelju dana i ko zna dok će da traje i kad će se završiti.